pravca Pokenom je od ozdo na gore. Znači, noga radi pokret, sklanjam se sa linije i radim pokret kao da hoću da šutnem klop u unutrašnju stranu noge. Znači, noga radi ovakav pokret. Kada noga uradi takav pokret i okrenete kuk, kuk iznese zadnju nogu. Mač ide od ozdo na gore. Znači, kratak pokret od ozdo na gore. Ovako. Od ozdo na gore. Bez pripreme, kako vrh stoji ovo. Znači, ovo je vidić. Šta to znači? Pošto partner napada, što me nuči, odavde, kad zamahne, sečem ruku, sklanjam se sa linije i ovo prolazi. Naravno, ne idem predaleko od linije. Nemojte da odete predaleko tamo. Ovo je pokret samo kad zamahne, da se sklonim sa linije, da bi ovo prošlo. Znači, prvi pokret je ovaj. Znači, u momentu kad partner ide, ovo. Probajte, ovo je jedan, zatim pravim ovom nogom korak ka njemu, mali korak. Kao što je ovaj bio kratak korak, tako je ovaj pokret kratak takođe. Tako da, pokret je ovakav, jedan, i sad je Joko me nuči dva. Znači još jedan, gledajte, jedan, dva. Jedan, preko vaše glave, dva. Gledajte. Jedan, preko vaše glave, dva. Vic, ni. Vic, ni. Dva. On bi ovde završio. Međutim, on povlači nogu nazad i podmeće bokem ovako. Znači još jedan, gledajte. Jedan, dva. Nema svrhe da ja udaram po ovom bokemu, jer će onda nuditi. Znači, ako udari po ovom bokemu, pogledajte, bokem ovde bi trebao pravi mač, ovde ima štitnik, ono u cubu. Tako da to što klizi ka prstima, na pravom maču se ne dešava, jer on štiti ruke. Tako da nije ni bitno, ako neki pusti. Znači, gledaj, sad ću ja da napadnem, a ti dođi. Ali, ako on udari po mom bokenu jako, ja ću ruke. Razumete, jel? Tako da, naravno, da su mačevi u pitanju oštriti ili bi oštrici i tako dalje. Znači, praktično se bokeni ne dodiruju. Vić, niz. Znači, on samo mora da bude usmeren kroz bokem tamo. Znači, još jedan bez problema. Lagano. Jedan, dva. Jedan, dva. Gledaj, kako bih rekao, kao da hoćete da švićnete šibom nekom. Prvi švić, drugi švić. Tako da je pravi ritam ovaj. Vični. Kratki koraci. I brzi pokret. Vični, praktično je pokret gore, dole. Znači još jedan, ovo je vični. Vični. Vič. Dva. I sad odavde idete na gore, tri iskorak sa druge strane. Znači još jedno. Jedan, sklanjam se sa linije. Dva, vraćam se ka početnoj liniji. Dižem gore, idem iskorak sa druge strane linije, tri. Znači još jednom, odavde. Jedan, dva, tri. Jasno, znači, jedan od ozdo na gore, dva je od ozdo na dole. Međutim, tri nije ovako. Zato što ako tako uradite, partnerov marš će da uđe ka vama. Evo gledajte. Znači, bilo je ovako, lagano. Jedan, dva. I vi
ako ja sada uradim ovako tri, ja sam gotov. Znači, odavde, ovo mora da ide gore da se zakloni, ostaje tu. Znači, ovo ide gore da se zakloni i ide tri. Pogledajte, odavde, znači on ide jedan, dva. Ne smijem da uradim ovo jer će da me ubije. Moram da se zaklonim, pa tri. Znači, probajte ovako. Jedan, dva, zaklonit će se, tri, partner nek ostane. Opet njemu ne odgovara da bač ide ka njemu da bude u opasnosti, on mora da se povuče i da promeni formu, to je ovo i da se zaštiti. Znači, jedan, dva, promeni formu, tri. Dali, znači, probat ćete ovako, partner prolazi. Jedan, dva, tri. Probajte. Switch knees, sam. Switch knees, sam. Znači, odavde. Switch knees, sam. Switch knees, sam. Šomer uči iz okreta, znači bilo je ovako, jedan, dva, tri, četiri, pet. Znači još jedan, gledajte, bilo je ovako, jedan, dva, tri, četiri, pet. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Je potpuno da promenite vaše usmerenje na onu stranu mnogo pre nego što se okrenete. Znači, kad ste uradili 1, 2, 3 i 4, u ovom momentu morate da promenite potpuno usmerenje i ovaj brz za trenutak ostane tu, a vi se okrenete i sečete. Tako da, ovo pređe preko vas i ide dole. Da biste se okrenuli, kada ovo podignete gore, ovo stopalo se zatvara, peta ide na ovaj način. Kada treba spustite boke, ovo stopalo se otvara. Znači, kako sam stajao ovako, ovo stopalo se zatvara i u momentu spuštanja ovo stopalo se otvara. Tako da, nije prvo da pogledam gdje ću pa ovako, nego odavde ne gledam, nego uradim ovo. Tako da to izgleda ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Uklavite. Switch knee, sun shi, wo. Switch knee, sun shi, wo. Uklavite. 4. I kad uradite peti pokret, posle njega sljedeći pokret je cuki. Ne menjajući poziciju, znači uradite samo cukijaš. Znači još jedno. Ovo je 5 i posle toga je 6. Tako da to sve polako izgleda ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prikom cukija, boken je paralelan sa podlogom, sa ovom krivinom okrenuto na unutra. Pravite, idemo jedan do drugog, kad on zamakne lagano. 1, 2, 3, 4. Sada moram onog tamo da era 5, 6, da vidite da se udaljavam od njega. Znači još jedan, dakle. 1, 2, 3, 4. I sad je 5 i dok on stigne 6. Tako da, kad on može da uđe cuki, ja sam već ušao cuki. Znači još jedno.
on je iza mene, ali ne može me stigati. Probaj. Sanči, Boro. Vični, Sanči, Boro. Probaj. Ako? Vični, Sanči, Boro. Vični, Sanči, Goro. Posle pokreta, 5, 6, okrećete se, znači prvo vaše usmjerenje mora potpuno da bude tamo. Ovo stopalo zatvarate na unutra, podižete boken, ovo otvarate i spuštate boken, to je 5, 6, to je 7 i sad u ovoj poziciji je Cuki 8. Znači gledajte, bilo iz ove pozicije 5, 6, sada je 7, 8, to treba, ja još imam sve, gledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ajde, pojde. Vični, Sanči, Goro, Šić, ajde. Vični, Sanči, Goro, Šić, ajde. Vični, Sanči, Goro, Šić, ajde. Pojedite ovako sa partnerom, znači prvo je lagano. 1, 2, 3, 4. Sada teram onog partnera tamo. 5, 6, a moram da se vratim zbog njega. 7 i 8. E. A sad ti radi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, stani sad. U momentu kad se on okrene, 7, idem Cugi Aši u nazad. I kad uđe 8, menjam formu krugu. Još jednom, ja napadam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Probajte. Sada probajte u ritmu. Vični, Sanči, Goro, Šić, Hač. Vični, Sanči, Goro, Šić, Hač. U ove pozicije idete korak okret pa i oko me muči. To je 9. Znači još jedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sad se to 8 nastavlja u 9. Znači morate da uđete mačem od ozdo na gore, ovako, i da uđete 9. Ajde, pojde. 8, ostaje tako, nema 10. Deveti pokret je ovaj, odavde i ovdje. Znači, ako je ovako, mogu da uđem na dva načina. Da se čuvam, znači mačem, da pustim da moj mač ovako zakloni, da vidite, i u ovom momentu da uđem ovamo, a mogu da uradim i sljedeće. Da ovo gurnem gore, pa da uđem dole. Znači, vi možete recimo odavde kako ste ušli, uđite na gore i zađite iz. Znači, probat ćete u paru ovako. Parter stoji,
vi stanete ovdje ovako i odavde ovo. I ovo, mora da zađete iza partnera ovako. Na pol sleđa, on radi isti korak kao i ja, da bi se zaštitio, tako da u ovoj poziciji pokret devet je ovaj. Vidite. Znači još jedan, gledajte. Odavde, devet je ovo. Provite. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Znači, posle Tsugiyashija i Tsukija 8, odmah se nastavlja 9. 9 je znači 8, 9. Znači još jedan, gledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vični, Sanchi, Goro, Shichihachi, Ku. Vični, Sanchi, Goro, Shichihachi, Ku. Probat ćete ovako, ti ga podaš. Vični, Sanchi, Goro, Shichihachi, Ku. Znači, posle 9, vraćate se na isti način pokret 10. Znači, 9 je bilo da pokušam da zađem partneru iza leđa i onda da napadnem jokom i uči. 10 je isti pokret, znači klizavam, pokušavam da idem iza leđa i napadam jokom i uči. Znači još jednom, ovo je bilo 9, ovo je 10. Prvo je, 9 je ovo i odavde 10 je ovo. To jest, uradite ve, ostane sada, 10 bi bilo ovo. Znači, ovako, međutim, pošto on neće da ostane u toj poziciji, 10 je onda ovo. Znači, još jedno, iz ove pozicije probat ćete, ovo je 9 i 10. Pravite ovako, znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde, pravite, izgleda ovako. Vični, Sanchi, Goro, Shichihachi, Ku, Ju. Vični, Sanchi, Goro, Shichihachi, Ku. Radite 10. pokret, stojite u ovoj poziciji. U ovoj poziciji partnerov baš stoji ovako. Odavde, ili uradite Tsuki, ili viđete pa gurnete. Znači šta to znači viđete? Došli smo u ovu poziciju. Ako je dalje od mene, znači kad smo završili, onda odavde uradim Tsuki. Da ga ne bi napolo mora se povući nazad. Znači još jedno, gledajte. Odavde 11. pokret je u njega. Znači probajte ovako sa partnerom odavde i onda on mora se povući nazad da ga ne bi napao. Znači još jedan, gledajte, 11. pokret je ovo, to jest ovo. A probajte ovo, pa ću ga pokazati. Drugi način je, a da, pre nego što vam to kažem, ovde sad često boken se sulja uz boken i neki put vam partner bokenom dodirne prste. Međutim, to ne treba da vas brine, jer u stvari ovo je zamena za pravi mač, a pravi mač ovde ima štitnik. Ima cum. Ima štitnik. Tako da pravi mač i da sklizne, on dođe do štitnika.
Neki put, pošto različiti majstori kuju sečivo, a drugi majstori kuju taj štitnik, neki put taj štitnik može bude skuplji od sečiva. Znači, prvi način je bio, znači ne brinite ako vas partner neki put dodirne pokenom po šaci, znači u principu to ne bi se ni desilo da ovdje ima štit. Znači, ako smo ovako daleko, ja idem cuki u njega, to jest on se povlači ovako. Međutim, ako završimo ovako blizu, u ovoj poziciji, ovo je vrlo nezgodna pozicija i za mene i za njega. Tako da u ovoj poziciji, ono što vam mogu da uradim je da podiđem ispod, da ga gurnem pod lakticom i telom i onda da ga napadim. Znači, gledajte, znači ako smo daleko, ovo je pozicija. Međutim, ako smo blizu, kad ja krenem, idem telom i onda ga gurnem i stečem. Znači, sad probajte ovo, partner stoji. Znači, ovo je blizu, uđite, gurnite telo i ništa, za sad ništa. Hajde to je. Gurk. Da. Prvih 11 pokreta izgledaju ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači, ovo vam je 11. Znači, evo, gledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Projekt. Sada probajte u ritmu. Vič, ni, san, ši, moro, ši, či, hači. Džujići. Vič ni, san ši, voro, ši či hači. Džujići. Prvi. Pokret ovako. Onda ide iskorak i oko me uči 12. Znači ovo je 11 i odmah 12. Znači 11, 12. Prvi. Blizu i kad završimo ovako blizu, rekao sam da u ovoj poziciji možete priđete i da gurnete partnera. Znači ako smo ovako blizu, mogu da priđem, da gurnem i da sečem. Znači isti ovaj pokret. Ako smo daleko, onda radim cuki, pa i oko menuče. Znači odavde je cuki, pa podilazim, pa i oko menuče. Znači, probat ćete sa partnerom oba načina dođi. Prvo ćete da ostanete ovako preblizu, ovo je preblizu, u principu ne bi smeli da dođete u ovu poziciju. Odavde priđite, gurnite i secite sa iskorom. A onda probajte ovako, odavde cuki, to je 11. pokret, i čuvate se 12. Znači, morate da se čuvate, nije ovako, ovako, pa ovako će da vas na vode, nego je cuki, pa se čuvate i onda je ovako. Probajte. Partner neće da ostane tu da sečete. Kada uđete posle 11-12, partner menja formu trougla, usmerenje kroz poker i kurac. I onda dođete u ovu poziciju. Znači još jedno, gledajte. Odavde, ovo je 11-12. 11-12. Projekt. Ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Probajte. Vični, samši, voro, šići, kači, ku, džu, džujići, džuni.
štiri, san, ši, voro, šičikač, u, ju, džujić, džujić. Probajte. Posle toga spustite ovu ruku koja je bila na kraju bokena i zamahnete, stečete 180 stepeni ovako, okrenete se i dođete do ove pozicije. Znači još jednom, odavde 180 stepeni sečete, spuštate dole, gore i ovako. Hajde gledajte. 12 cuki, 12 i oko menuči. I sada spustite ruku koja je bila na kraju štapa, idete gore i sečete 180 stepeni horizontalno. I onda spustite dole i dođete do ove pozicije. Znači još jednom, odavde, ovako, dole i ovo. I onda otresete krv sa mača i dovedete se do ove pozicije i vratite se u pozicu pozicije. Probajte da uradite sada to iz jednog pokreta. Ovako. Ajde, pokreta, ovako, idete korak, okret i vratite nogu. Da vidite, sad sam se vratio ovako još jednom. Odavde, prvi deo je isti, u drugom delu korak, okret i vratite nogu. Sad još jednom, odavde, prvi deo je isti, korak, okret i vratite. Probajte, vršili ovaj pokret, probajte da uradite sada to brže. Znači, ovo je bio posljednji oko menuči. Probajte. Znači da uradite, znači, drugu kantu sa bokenom u ritmu. Pri čemu kad bude bio završni pokret sečenja, u zavisnosti koliko ste se udaljili od polazne pozicije, možete da uradite ili onaj kraći ili onaj duži. U principu, ako ste sve uradili kako treba, dovoljno će biti kraći. Prvi put uradite sa brojanjem, drugi put bez brojanja. Bić, ni, san, ši, voro, šići, kraći, u. Džu, džujići, džuni. U, džu, džujići, džuni. I morate da pošljete sa mjesta gdje ste krenuli i tu da zapišete. Probajte. To na kolenima, pogledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i ovo. Znači još jedan, gledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Ajde, brej. Ćete kao i gore. Dođete na mjesto gdje ste krenuli i u istu poziciju. Noge pod vama i sve ostalo. E, pravi. Znači, ovo izgleda ovako, kada on zamahne šome noći. Jedan. Ideš nazad. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet.
11 i 12. Sad ćeš ti da radiš kapu, a ja ću da brojim i da radim kapu. U svojoj poziciji. Ne. Ja ću napadat, ti ćeš da radiš kapu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, još jedno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Prvo je tema. Prvo, ja radim, ti napad. Vični, samši, voro, šičkaj, u, du, djujić, djuni. Onda partner, ti napadate. Vični, samši, voro, šičkaj, u, du, djujić, djuni. Jedan napada i broji, drugi put isti taj napada bez brojenja, pa se onda promeni. Četiri puta ukupno treba da brojite, znači prvi put sa brojanjem, drugi put bez brojanja, pa onda drugi put sa brojanjem, drugi put bez brojanja. Ja ću prvo da napadam i da brojim, pa ću onda da napadam. Pa neću, ima ti radiš. Ne, ja ću sada da napadam. Ja ću da... Ajde. Ti možeš da brojiš. Ajde. Vični, sanši, goro, šičkaš, u, dju, djujići, djuni. Drugi put možete probati ovako. Udaljite se par koraka, znači da bude rastojanje između vas jedno 4 metra, ti ponovo brojiš i radiš tako. Pa drugi put ćemo vas udaljimo, pa ćemo opet uradimo ovo. Vični, sanši, goro, šiča, ku, džu, džujići, džuni, džusa. Nemo da sam. Evo. Opet se udaljimo. Razimo. Sada on prilazi meni. Vični, sanši, gorok, šičkać, tu, tu, džujić, džuni. Probably 10.